I net nešto sranje ovo, ali ajde, nema veze. Ide čet. Ne znam ko je moj klinac. Pozdrav, ljudi. Tehnika malo failuje, dobro. Ajde, sačekaj, ćemo još neki minut. Desimendo Brundo. Dobro, ajde sad ćemo polako da krenemo da radimo. Aha, moramo da dignemo još onaj softver, valjda to neće da bude fatalno za njega. Ne znam koji klinac. Dobro. Valjda to sad radi.
Što se tiče zadataka, aj ovako, sad ćemo da krenemo. Hoćete od lakših ili od težih? Dobro. Random. Dobro, gledaj, malo ćemo random, malo ćemo neke zanimljive zadatke. Dobro, Simke, poslušat ćemo te. E sad, šta je red, to ćemo da vidimo. Biće i lakših i težih, nećemo vjerojatno moći sve da odradimo danas, ali ćemo i ove malo teže da odradimo. Imamo i rješenje zadataka, tako da možemo lako da proverimo o čemu se radi. Ajde, pustimo ovo da stalno ide. Gledaj. Meni je ovo prvi zadatak. Imao sam i pomoćnicu koja mi je malo pomogla oko ovih zadataka. Vanja. Ok, ajde prvi. Ajde, kad se smorimo s ovim lakim, krenut ćemo na teže. A da, da, i Žileta i Bata Žileta smo imali u pomoći. Dobro, dobro, izvini, molim te. Čekaj, ajmo da vidimo odmah šta treba da se dobije, da se oko toga ne bi gubili. Ostaje stream, verovatno, što ne bi. Prvi zadatak je tačan odgovor pod D. Evo sad ćemo da imamo zašto D. Bravo, Nađa. Log 9, 1 se x plus 1 polovina je 1 polovina log 3, 9 y. Dobro, uslov x veći od 0, y veći od 0, traži se ovo. Vidite, jedino što možemo da uradimo, da malo sredimo ovo. 3 na kvadrat. Jedna polovina i ovdje će biti jedna polovina log 3 9 plus log 3 y. Dobro. A ovo ovdje, ova to je jedna polovina. Aha, gled fore. Sad bi mogli sve da pomnožimo sa 2. To bi bilo lukavo. Mislim, ne mora, ali bolje. Log 3, 1 se x. Evo će biti plus 1, jednako, a koliko je log 3, 9? To je 2. I log 3, y. Gledaj sad ovo. Log 3, 1 minus log 3, x, pa... Vidiš, ovaj kec kad pređe vamo, ovdje će biti 1 plus log 3 y. Ovo je 0, znači minus log 3 x jednako 1 plus log 3 y. Ono staje ovako, ovaj prelazi vamo, a ovaj prelazi vamo. Pa će biti log 3x plus log 3y jednako je minus 1. A ovo je log 3 od xy
sve u svemu xy je 3 na minus 1, znači xy je 1/3. Oni traže 8 na 6xy. Znači 8 na 6 puta 1/3. To je 8 na kvadrat i to je 64. Da, vidiš, ovdje malo bodova ide ovaj prvi zadatak. Gledaj, drugi zadatak. E, ovo djelo je baš komplikovano, ali kao što smo rekli, kad god je koren, aha, ali viš kaže a veći od b, to ćemo da vidimo da li to ima veze. Moguće da to čak i nema veze, bit ćemo oprezni. Moj predlog da kažemo koren iz a jednako x, koren iz b jednako y. Da vidimo na što će to da izađe. X plus y kroz x minus y, x minus y, x plus y na kvadrat minus. Aha, isto ovo, samo sa znakom minus. Dobro. X plus y, x minus y, minus. X minus y, pazi, ovo bi možda mogli i razlika kvadrata. Pa, može, sigurno i taj fazon. Da, to smo se dogovorili. Vidi ovako, ajmo razlika kvadrata. Znači, ovo plus ovo puta ovo minus ovo. E sad, ovo, da ne bi prepisivao, ovo plus ovo, ova dvojica se skrate, a ovo je dva ovoga. 2x plus y, x minus y puta, a sad ovo minus ovo, bit će 2 ovoga drugoga. Važi, vidjet ćemo poslije ko šta. Ovdje treba i minimalno pisanje, znači gledati da se ne pogubimo. Još izvućemo dvojku. Ovdje je x kvadrat minus y kvadrat. A gore imamo x plus y kvadrat minus x minus y kvadrat. Ma što mi je to malo čudnjikavo. Da vidim da li smo mi to dobro radili. Znači, ovo minus plus ovo, pa se ovi skrate, a dva ovoga, a ovo minus ovo, ovo postaje plus, a ovo se skrati, a to je dva ovoga. Dobro. A ovo ćemo seljački gore. Gore bude ovako. X kvadrat 2xy plus y kvadrat minus x kvadrat plus 2
xy minus y kvadrat. Nešto mi čudno. Boga mi, ovo ne miriše na dobro. Da smo mi to dobro prepisali, sada imam. Znači ovako. Dobro. Za sad delo je dobro, ali nešto mi kraj nije baš normalan. Aha, pa da, vidiš, to je moja škola, ali ja sad pokušavam da budem pametan, naravno. Op, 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 op. Znači, gledaj, ovdje 4xy, ali ovo dole mi je malo čudno, moram priznati. Gledam da li sam dobro sve prepisao. Aha, ali čekaj samo da vidimo prvo. Ja pokušavam da ga napenalim, ali vidimo što je tačan odgovor. Tačan odgovor je C. I C treba da bude to 2. Stvarno ne znam. Ajmo da vidimo pomoć. Pa dobro, imam bre rješenje, ali ja ček sad da vidimo kako je ova mala uradila. A meni mi čudno što se ja tu gubim bez potrebe. Ne treba plus nego puta. A, bravo, kaže Vanja, bravo, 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 bravo. Pa kucaj vamo, brate, jasno, brate. Kucaj mi na tamo četu, ne me pusti da se gubim toliko. Znači puta, viš kako smo ispali glupijevi. Znači, ovo puta 2, još ja mislim puta, ali, eto, ne da mi se ovi prosti zadaci, pa to je ovo, čao, ne valja. Znači, ide puta razlika kvadrata, ne plus, genije. Dobro. Dakle, vidiš, sad je prosto. Ovo se s ovim skrati, kakva glupost. 2 puta 2, 4, koren iz 4 je 2. Dobro, videli bi da smo se zeznuli, ali sad eto. Idemo dalje. Bolje da radimo mi ove teže zadatke. S ovim lakim baš ne ide najbolje. Pa da, ali ovo je lukava ideja, viš što sam vas ja učio, da menjate neke konkretne brojeve. Pa ide zika ako čuješ, nemam pojma. Valjda se čuje pomalo muzika. Dobro, idemo dalje sa zadacima. E da, treći je stvarno, trebalo bi da bude lak. Gledaj, ajde za sve koji ne znaju, sinus pi os mina kroz kosinus pi os mina. Po formuli dvostrukog ugla, sinus pi od polovine ugla, pardon, je koren iz 1 minus kosinus duplog ugla, a to je pi četvrtina sa 2.
1 minus koren iz 2 sa 2 sa 2. 4, 2 minus koren iz 2, znači koren iz 2 minus koren iz 2 sa 2. Kosinus pi osmina, isto to samo sa plusom. 2 plus koren iz 2 sa 2. A tangens pi osmina je ovo kroz ovo. I to će biti, skratit će se dvojke, 2 minus koren iz 2, 2 plus koren iz 2. Vidjet ćemo da će tu nešto morati da se menja. Sinus pi dvanestina po istoj formuli. Jedan minus kosinus dvostrukog ugla. Kosinus pi šestina. Aha, ovo je bilo pi četvrtina, koren iz 2 sa 2, a kosinus pi šestina, koren iz 3 sa 2. 1 minus koren iz 3 sa 2 i još koren, i još sa 2, znači bit će ovako. Dva minus koren iz tri. E. Znači, mi treba saberemo ove dve stvari. Vidimo šta treba se dobije. Treći zadatak pod B treba se dobije. Treći zadatak trebamo ovo da dobijemo. Dobro. Znači, ovo da saberemo. Aha, ali gledaj. Ao, sad ćemo da se mučimo ko đavo. Vidi ovako. 2 minus koren iz 2, 2 plus koren iz 2, da racionališemo sa 2 minus koren iz 2, 2 minus koren iz 2. Dole je 4 minus 2, a gore je 2 minus koren iz 2 na kvadrat. Prema tome, vidiš, ovo je dole 2. Aha, ajde ovako ćemo da napišemo. Koren iz 2, a ovo je apsolutno ovo. A apsolutno ovo je samo ovo. 2 minus koren iz 2. Aha, pa vidi sad ovako. E, kakva glupost, Bože, imam prsti. Idemo sad to, sabiramo sa 2 minus koren iz 3 sa 2. Ali koren, je li tako? 2 minus koren iz 3 sa 2. Hoćemo tu morati neki Lagrange da odradimo. Lagrange ide ovako. Morat ćemo nekog Lagrangea, osim ako nismo vidjeli šta se tu zbiva. Samo malo. Dobro. Lagrange kaže A minus koren iz 2. Kako beše Lagrange, da vidimo. Ja mislim da ide a minus b na kvadrat, sad ću provjerimo. Ne znam na pamet.
A kvadrat minus b, dobro. Može tako. Hvala Simke. A kvadrat da, prvo ide plus, tako je, bravo. A ovdje ide minus. A ovdje ide minus, tako je, bravo. E, pa to je dobro kad učenici su bolji od tebe. Jel ovako, Simke? Znači ovdje je uvek ovako, a ovdje minus ili plus u zavisnosti od ovoga. Dobro, to će biti 2, 1, 3 polovine umrtvog li zadatka, bok te mazo, i koren. Znači 1 sa koren iz 2, ovdje je koren iz 3 sa koren iz 2, minus 1 sa koren iz 2, ubismo se, bok te. Ovo je teže nego što sam očekivao, da. Idemo sad da spojimo. 2 minus koren iz 2 sa koren iz 2 plus koren iz 3, aha, znam. Aha, sad ćemo da vidimo. Ma dobro, može drugačije. Koren iz 3, koren iz 2 minus 1 sa koren iz 2, a da vidimo šta se dobiva. Minus 1, znamo dakle taj minus 1. Znači gledaj, ovo ti je 2 kroz koren iz 2 minus 1, koren iz 3, koren iz 2 minus 1 sa koren iz 2. Aha, i sad gledaj, evo ga, to je 1 plus koren iz 3, kako polovina, brate. Da vidimo gdje je ta polovina. Mhm. Znamo, koja polovina? A, nekakva polovina. Da, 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 bravo. Ova polovina. Vidim. Vidim, požurili smo. Je li ovako? Dobro. Aha, a gore ćemo pomnožiti onda sa koren iz 2. Ne, sa 2 ćemo pomnožiti. 2, ovdje je 4 i ovdje je 2 korena iz 2. Dobro, a sad valjda ćemo to brzo da završimo. 4, 2 koren iz 2 minus 1 plus koren iz 3. Aj, jebi ga. Nešto nije dobro. Nešto smo sad opet zeznali da imamo što... A, da, ovdje kec jedan treba da se izgubi, dobro. Ne, dobro je, gledaj, ovako, to je 3, evo ga. 3 plus koren iz 3 sa 2 korena iz 2 i minus 1. Je li toliko? Jes, toliko, dobro. U dosadnog li zadatka. Moram priznati da se nisam baš spremio za ove lake zadatke. Više sam radio one teže. Ok. Vidimo što imamo dalje. Sljedeći primjer, četvrti zadatak. Vidimo kako ćemo njega. E sad ovako.
Kad gledamo kako je Vanja radila ovaj primjer. Malo. Zanima mi ideja samo, ali znam ja kako bi ga ja radio, nego samo da vidimo što kaže Vanja. A, nisu isti. Nisu isti zadaci, sad ćemo da vidimo ovaj. O, jeste ovaj s more majkom u njegovom. Dobro, ovo je lako. Ovo je lako. Vidimo šta je ovo. Dobro, to smo uradili. Polinom. A, nisi taj pisao, dobro. A piši bre u chat. Ne mogu da pratim jedno i drugo. Dobro, ajde vidimo kako ćemo da uradimo ovako. Evo kako bi ja možda to uradio. Šta je od ovog tačno? Prvo, da li je tačno da je x kroz y veći od 1? Pa to sam ja mislio, naravno. Uzmi bi da je x 3, a y, na primjer, minus 3. Da li je 3 kroz minus 3 veći od 1? Nije. Prema tome, ovo prvo ne valja. Mislim da čak i ovo drugo ne valja. Evo, gledaj zašto ne valja. Znači, mi treba da nađemo kontra primjer. Ako uzmemo da je x, recimo, 3, a y, minus 4. Što jeste po uslovu zadatka. Znači, moramo da izaberemo brojeve koji zadovoljavaju ovo. Dobro, ovo apsolutno nije ni moralo. Ovo na kvadrat je 9, da li je veće od 16? Nije. Prema tome, dvojka nije tačna. Prema tome, C nije tačan i E nije tačan. Idemo dalje. Verovatno iz istog razloga ovoj 5 nije tačan, jer kad bi uzeli sad, recimo, obrnute brojeve, neka je x jednako 4, a y jednako minus 3. Koliko je 1 sa x kvadrat? Da li je 1 šestnestina veća od 1 devetine? Nije. Znači, 5 navalja. A 5 ne valja, ali 5 nije ošte ni u igri, nismo ni morali da se bavimo s tim. Ostaje da vidimo da li je tačno 3 i da li je tačno... A, mislim da četvorka ne može da bude tačna, evo sad ćemo da vidimo. Četvorka, jer kad bi ovo prebacili, x kvadrat minus y kvadrat veće od minus 1. Aha, možda i bude, sad ćemo da vidimo. Da vidimo, ako bi uzeli ovo, a potom uzeli ovo, da li je ovo tačno? Da li je 9 minus 16 veće, vidiš, ovo nije tačno. Prema tome, znači minus, koliko li je već to, 7, već od minus 1 nije dobro. Jedino može da se desi, s obzirom na ovo pitanje, da bude trojka. I ona je zaokružila trojku. Ja mislim da je to tačan rezultat, da D je trojka. I to i bez provere. Dobro, ovo je bilo lako. Idemo dalje.
Peti zadatak. A, ovo je smešno. Ovo je dokaz da ima i na fonu poneki teži zadatak. Aha. Dobro. Kaže ovako. Aha, gledaj, traži se ostatak pri deljenju. Gledaj, pošto se deli sa x kvadrat plus 1, ostatak je ax plus b. Šta ovo kaže? No, pošto ne vidimo. Aha, ostatak je ovo, to znači da je p minus r deljivo, a to se piše q puta l. Dakle, x na 2019 min plus 2019 je x kvadrat plus 1 puta neko l od x i ovo je 0 kad je i. Znači ubacimo i, ovo je 0, sve u svemu. I na 2000, aha ček, nismo, minus r, sorry. Minus ax minus b, ajde napišemo ovaj. X na 2019 plus 2019 minus ax minus b je x kvadrat plus 1 puta l. Kad smo ubacili i, ovo postaje 0 i na 2019 plus 2019 minus a i minus b. Pa gledaj, očigledno, pošto, aha, gledaj, i na 2019, koliko je to? To je i na 2016 puta i na treći, ovo je 1. Znači i na treći minus i i minus ai, to je što tiče ovoga. A 2019 minus b, vidiš ovdje kad se izvuče i, ostaje minus 1 minus a, 2019 minus b. Ovo 0, ovo 0. Znači b je 2019, a je minus 1. Tako da je ostatak minus x plus 2019. Da ne provjeravamo, ili ajde da provjerimo, to je koji peti zadatak D. Peti zadatak pod D, dobro. Šesti zadatak, a bleja. A, dobro, to ovi na fonu nemaju. Gledaj, tangens. Ali nije loše da se zna i ovo. Tablica izvoda. Vidiš, neki nisu znali. Tangens je jedan sa kosinus kvadrat, a kotangens je minus 1 sa sinus kvadrat. E sad, ko nije znao to, mogu da ide seljački sinus kroz kosinus i kosinus kroz sinus prim. Prema tome, f prim je 1 sa kosinus kvadrat. Gledaj, pošto se traži u pi četvrtina, koren iz 2 sa 2 kvadrat, a je samo zbog ovog mrtvog, ali gledaj, i ovaj minus će dati, kakav su džubrad,
Koren iz 2 sa 2, gdje brat garantovno imalo i sa minusom. Sa minusom bi bilo 0. Dobro, znači ovo je 1 kroz 1 polovina plus 1 sa 1 polovina, to je 4. Ja vidiš kako su te zeznuli. 4 je D, a šesti zadatak je odgovor D. Viš kako je ovaj lak u odnosu na one havarične. Idemo sedmi. U, dobro, dobro nam ide. A ovo smo vidjeli kako se radi. Kaže... Tek malo. Ovo sam vidio kako ga je Vanja uradila, pa ćemo sad to mi da ponovimo tu priču. Kaže, ako su K1 i K2 koncentrični krugovi, čekaj brate, za koji đavolom služe krugovi ovdje. Aha, samo malo. Evo ga jedan. Eko će ovo sad pogoditi. Jestim glupo ovo majke mi rođene. Evo ovako. To su dva koncentrična kruga. Recimo... K1, K2. Pričemu je titiva... Pri čemu je tetiva dužine 6 veća kruga, istovremeno tangenta manja. A ljudi, šta vam to znači? To znači sljedeće. Aha, samo malo. Mamu ti tvoju, samo malo. Vidi, ovako se to crta, to je bitno. Stvar. Pri čemu je tetiva dužine 6? Aha, čekaj, ovdje da minimizujemo. Vidi ovako, znači ovo je 3, ovo je R1, a sve ovo je R2, a ovo su gadno smislili. Pošli, i ništa nisu dali, samo su rekli da je ovo 3, ili je ovo 3,6. Površina, a mislim da ovaj zadatak imaju zbirci za osnovnu školu, tek toliko. Površina kružnog prstena je veći krug R2 kvadrat pi minus R1 kvadrat pi. Ovo je lukavo smišljeno, nema šta. Izvučeš pi R2 kvadrat minus R1 kvadrat. Sa druge strane, iz ovog trougla R1 kvadrat plus 3 kvadrat je R2 kvadrat. A kad ovo pređe ovamo, 9 je R2 kvadrat minus R1 kvadrat. A to je ono što nam treba, 9 pi. Da ne proveravamo, ali neka nam bude. Koji je to beše zadatak? 7 e. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sad ide C, D, C. Dobro. Osmi.
Osmi, kaže ovako. Kvadrat, aha. Osmi. Kaže ovako. Ako su ABC dužine ivice kvadra, aha, čije zapremina 8, a površina 32. Vidi ovako. Prvo, ABC. Zapremina je ABC i to je 8. A površina je 2AB plus 2AC plus 2BC. Je 32. Znači, sad ne znam da će mi trebati AB, AC, BC, je 16. Aha, a dužine ivica čine geometrijsku progresiju, aha. Pa gledaj, neka je A jednako A, B je AQ, a C je AQ kvadrat. Ajmo sad polako. Znači, čine geometrijsku progresiju. Možemo ovako da kažemo i odatle bi bilo A, AQ, AQ kvadrat je 8. A treći, Q treći je 8. Ako nekom se više sviđa, AQ jednako 2. Znači, AQ je 2, to dobijemo odavde. Ovde kad zamenimo, dobijemo A, AQ plus A, AQ kvadrat plus AQ, AQ kvadrat jednako 16. Svuda imamo A kvadrat Q kao zajednički. Aha, vidi ovako. A kvadrat Q ostaje 1 plus Q kvadrat jednako 16. A pošto je AQ 2, ovdje će biti, ostaće jedno A, ostaće 2. Pa je A što množi ovo jednako 8. A pošto je A 2 kroz Q, znači gledaj, 2 kroz Q puta 1 plus Q, ovo je lako. Nadam se. A što se traži u zadatku? A plus B plus C. Znači vidi, ovo će se skratiti, ovo je 4. A da, dobit će se neki glupi brojevi, to je problem. 1 plus Q kvadrat je 4Q. Znači, Q kvadrat minus 3Q plus 1 jednako 0. Aha, ali stani ljudi, ajde da uradimo ovako, pošto se nama traži, ovdje bi upali u glupe brojeve. S obzirom se nama traži A plus B plus C, A, AQ, kako smo glupi, AQ kvadrat, to već imamo, čini mi se da smo to imali negde. A, evo ga, to je to, i ne treba nam dalje, vidiš, to je tih 8, dobro smo vidjeli to. Inače bi se izmučili živi, iscimali bi se živi sad u tom računu, ali uvijek gledajte šta vam se traži. Može žestoko da se iskomplikuje račun.
ovo je odličan primjer za takvu situaciju. Dobro. Next, please. Ovo je lak zadatak. Kupa upisano valjak tako... Ajde, tu iskopiramo. Vidi, kad završimo sa prvom stranom, krenut ćemo na drugu, ali ćemo prvo doradimo one zadatke koje sam već spremio i one te, i to teže, a lakše ćemo zajedničkim snagama, koliko budemo imali snage i volje. Prava upisana u, ne, kupa upisana u valjak. Kupa upisana u valjak. To je valjak. A kupa kaže osnove im se poklapaju, a ovo ide gore. A bre. Skapirao si me tu stvar. Ovdje su rekli da je ugao 60 stepeni. Ako izvodnica kupe nagnuta prema ravni osnove za 60. Evo vidi foro. Ovdje je 60, ovdje je R. Ovdje H, ovdje S. Kaže, odnos površine kupe kroz površine valjka je baza plus omotač, a to je R kvadrat pi plus R. R kvadrat, e, fora sa ovih 60 stepeni, da je S 2R. S je 2R. Znači, R kvadrat plus pi, 2R, to je S, pa R, pa pi. Znači, R kvadrat pi plus 2R kvadrat pi, 3R kvadrat pi je površina kupe. Površina valjka je dve baze plus omotač. A, da. Gledaj, ako je ovo R, ovo je R koren iz 3, znate već tu priču. Znači, H je R koren iz 3, zato što je ovo polovina jednakostraničnog. Znači, 2R kvadrat pi plus 2R pi H. A H je R koren iz 3. Dobro. Vidiš, ovdje je 2R kvadrat pi. 2R kvadrat pi koren iz 3. Izvusimo R kvadrat pi, ostaje 1 plus koren iz 3. To nije šta se traži. Odnos površine kupe i valjka. PK kroz PV. PK kroz PV. 3R kvadrat pi kroz 2R kvadrat pi. I ovaj sam već ja radio. Capa. 3 sa 2. 1 plus koren iz 3. Racionališemo. 1 minus koren iz 3. 1 minus koren iz 3. Dole je 2 puta 1 minus 3. Pošto je ovo minus 2, ostaće mi minus, a ja ću da kažem ipak 4, a taj minus ćemo gore da uvalimo. To je taj. Dobro, ove zadaci do sada, sa izuzećem onog prvog izvoda, koji nismo spremali za fon, su bili laki, druga stvar što se ja tu malo gubio u nekim stvarima. Ajde, gledaj, ajde još ovaj, pa prelazimo na drugu stranu,
druga strana je zanimljivija mnogo. I to ćemo odmah da uradimo one heavy zadatke, jer poslije nećete da imate energiju za za takve stvari. Vidi ovako. U tom smislu, a ovo je mnogo lak zadatak, ne znam da li da se gubimo previše oko njega, hoćemo da radimo 10. ili ok? Može, dobro. Polako, idi se ladi malo, brate. Dobro, ajde, da uradimo svaki. Pa ništa, ovo ti je fazon 1 plus i koren iz 3 sa 2 na treći, pa na koliko zahteva. Koliko je 2019 podijeljeno sa 3, to je 673, ako se ne valjam. Vidiš, uradimo prvo ovo. Ovo je već viđena stvar. Prvi na treći. Trostruki prvi kvadrat puta drugi. Plus trostruki prvi puta drugi kvadrat. A to je minus 3. I ovo na treći. I na treći je minus i. I 3 korena iz 3. Ovo je, to je već klasična priča s ovim i, a ovo je lak zadatak. 1 minus 9 je minus 8 kroz 8 na 673 minus 1, čao. Ovo je bilo lako. Za ne verovati, lako. E, bravo mi. I sad, slušajte dobro, ovo je sad bio smor. Sad idemo zanimljive stvari. Ali ćemo da krenemo od kombinatorike. Znači, ovdje ćemo na preskok da radimo zadatke. Da se ne bismo smorili, radit ćemo ovako. Prvo 19. Pa 14. Pa 17. A ovo kasnije možemo, dok se ne smorimo. Znači, prva kombinatorika. Kaže ovako. Znači, sat vremena se cimamo. Pa dobro, nije ni tako strašno, ali bit će čupavo, znaš, posle sat prošli, ja sam ceo dan radio danas, ali već sat vremena ostavlja posledice. Bi trebalo pauzu napraviti, ali ne bi sad da se gubimo s pauzama. Koliko ima prirodnih brojeva manjih od 2019, čiji su cifre u strogo rastućem poretku? Naprimjer, 1, 5, 7. Ili 1, 2, 3, 4. Ili 82. Pa neće biti. 82. Može jedno 89, to već može. A 82 ne može. Znači, imamo primjer dvocifrenog, trocifrenog, četvorocifrenog. Neka čeka jednocifreni brojevi. To je malo diskutabilno pitanje. Ispostavit će se
da i svi jednocifreni brojevi zadovoljavaju ovo, to teško mogu da vas uvedim, ali ako uradimo ostalo kako treba, neće biti dileme da se i to podrazumeva. Gledaj, dvocifrenih brojeva, čije su cifre u strogom rastiću poretku. Znači, to vam je ona finta sa onim karticama za gradskoj saobraćeni. 1, 2, 3, 1, 2, 4 do 7, 8, 9, što smo radili na času. Samo što sad idemo prvo, i to su kombinacije 9 elemenata treće klase. E sad, nulu ne smemo da, nećemo da stavljamo, zato što nula prvo nije prirodan broj. Znači, nećemo kažemo 0, 1, 2. Reći ćemo 1, 2. Nemamo potrebe da trpamo nulu. I gledaj, 1, 2, 1, 3, 1, 4 do 8, 9. To je kao da imamo, da bušimo dve rupe. To je 9 nad 2. Znači, ta fora sa rastućim, opadajućim se dosta eksploatiše u zadacima. 9 puta 8 sa 2, 9 puta 4, 36 dvocifrenih. I to su svi OK uradili koji su mi pokazali. Znači, nećemo nulu da trpamo iz već pomenutih razloga, jer nula ne može na prvom mestu, a ne može ni na ostala mesta, zato što onda, ako bi nula, da li može nula da bude drugi? Ne može, jer ovde bilo koji broj ne bi bio rastući niz, tako da nulu možemo zaboraviti. Trocifrenih brojeva ima 9 na 3. Znači, ono, bukvalno 1, 2, 3, 1, 2, 4, 7, 8, 9. To su svi trocifreni brojevi i to je 9 na 3, 84. 100 se tiče četvorocifrenih brojeva. To je dobra fora, što ide do 2019. To znači da samo kec može na prvo mesto, jer gledaj, 2, 0, 1, 9. Znači, prvi broj sa dvojkom je bio 2, 3, 4, 5. Pošto je to preko ovoga, znači ne može dvojka na prvom mestu. Može kec na prvom mestu. I imamo još fore da popunimo preostala tri mesta, ali sad imamo 8 cifara od 2 do 8. I to je 8 nad 3. 8 nad 3, znači ne znam koliko je, Wolfram. Binom. 8, 3. 56, hvala. Hvala, Bata Žile. I sad gledaj. Četvorocifrenih 56, trocifrenih 84, dvocifrenih 36. Ovo ispadne 176. Vidi, 176 nema u ponudi. Ali ako bi dodali ovih 9 jednocifrenih, ja sam odmah pitao, čekaj, a da li su jednocifreni? Da li jednocifreni zadovoljavaju? 185 imamo u ponudi. Gledaj, teško mi je sad da vas ubedim sa srednjoškolskim znanjem da je, recimo, dvojka prirodan broj čije cifre su u strogom rastućem poretku. Pošto ima samo jednu cifru, znači nije narušen strogo rastući poredak. Znači, ovde je fora, nije narušen. Malo je problematičan zadatak, ali kažem, da je pisalo 176, ja bi možda zaokružio 176.
Ali pošto nema 176, znači bez jednocifrenih, u ponudi, onda sam uzeo ovo. I to se ispostavilo da je tačan rezultat, 19. zadatak je C. Eto, nadam se da ste skapirali. Ovo je sve jasno, samo je ovdje malo problematično kako skapirati da su svi jednocifreni brojevi zadovoljavaju da su cifre. Prvo, nema cifre, ima jedna cifra. Ali kad ima jedna cifra, recimo 2, 1, ovdje ovaj broj ne zadovoljava, jer cifre, ovdje bi moglo da se shvati da, recimo 23, prva cifra dvojka, a druga ako postoji, morala bi da bude veća od te dvojke. Kad je reč o, jeste problematično stvarno, mislim, ovaj triper, iskreno rečeno, ali barem nije bila dilema da li je ovo ili ovo. Eto, pokušajte da smislite, mogli bi da pitamo sastavljača ovih zadataka kako je on to mislio, jer po meni nije sasvim čisto. Evo, konsultat ću neke moje poznanike, pa ćemo da pričamo, ali sad nije ni bitno na kraju. Dobro, e sad, meni je nekako najzanimljiviji od svega ovoga, ima ovdje i ovih težih, mora se priznati, ali ovaj 14. je baš zanimljiv, a ovi ostali su čak i lakši. 14. po meni onako mnogo lukav zadatak, znači mogu bi da dođe bilo kome. I ovaj, prvo moram da priznamo da smo se malo poigrali sa crtaćim programom i kad smo se poigrali sa crtaćim programom, vidjeli smo u sekundi šta se zbiva. Ali evo u čemu je fora. Pretpostavimo da nemamo crtaći program. M je najmanja vrednost funkcije. Šta smo rekli, najmanja vrednost, prvi izvod jednako nula, odatle dobijemo neko x nula. I onda tražimo f od x nula, to je klasična priča, najmanja, najveća vrednost funkcija. Aha, ali gledaj, ovo u stvari čak i nije nešto, Bog zna šta, komplikovano, jer ovo kad bi se sad iskvadriralo, to je neka kvadratna funkcija. Vidiš, to smo mogli da skapiramo odmah. A kvadratna funkcija, zašto kvadratna? Pa imamo najviše drugi stepen, x kvadrat imamo. A ovdje bi se sad svašto nešto i dešavalo. Ali ajmo školski, nađimo prvi izvod. Jer smo to govorili, prvi izvod jednako nula. To je x koordinata temena. F prim od x je koliko? 2 puta x minus 1 plus 2 puta x minus 2 plus i tako dalje. Ajde, napisat ćemo 2 puta x minus 3, 2 puta x minus 2019. Ovdje možemo da izvučemo dvojku, imat ćemo x minus 1 plus x minus 2, x minus 3. X minus 2019. Pošto ovdje imamo 2019 sabiraka, to je 2 puta 2019 x minus 1 plus 2 plus 3 plus 2019. Ovo možda se radi ko progresija, kako se zove, aritmetička progresija, d je 1, a 1 je 1, a n je 2019. Ali evo, ja znam formulu da zbir prvih n članova sabiraka je n puta n plus 1 sa 2, ali kažem, to bukvalno sledi iz aritmetičke progresije. To je suma sn,
N sabiraka, 2A1, evo ga, 2A1 plus N minus 1 puta 1, to je M pola, 2 plus N minus 1, to je M plus 1, znači N, M plus 1 sa 2. Prema tome, ova suma je 2019 puta 2020 sa 2. 2019 puta 1010. Ajdemo kalkulator. 2019 puta 1010. Bravo. Opet sam zaboravio. Evo, Batažile ima bolju ideju. Ajde ovako, 2019x minus 2019 sa 2, 2019 puta 1010. Bravo, Batažile. 2 puta 2019 ostaje x minus 1010. Ovo je jednako 0 kad je x 1010. Ali to nije kraj. Mi treba nađemo f od 1010. Kako je najbolje da nađemo f od 1010? To je sad pitanje. Mi smo provalili fenomenalnu foru. Znaš kako smo mi provalili? Mi smo otprilike skapirali da je x ovo plus ovo sa 2. To je x. Prvi plus zadnji sa 2. To je tih 1010. E sad. Pazi, teoretski mi sad možemo da zamenimo 1010. On će da bude, na primjer, 1009 plus 1009. Gledaj, šta će to da se desi? Šta beše, Žile? Ajde, podsjeti me sad da ne gledamo u desmos. Ja gledaj, sad kad bi zamenili, to bi bila havarija totalna. Lukavi smo. Da, gledaj, to je... Tako je. Ali, čekaj, kako bi se to ljudi setili... Ja gledaj, kad bi sad išlo školski, znači umjesto x-a pišemo... Ne, dobro, ajde ovako, pošto sam malo i ja umoran, ja sad ću... Ne, dobro, polako. A sabiramo sve to sranje. Ali, meni sad... Čekaj, polako samo.
A, da, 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 nešto sam si ja istripao. Okej, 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 okej. A, Sabirek i Uvijek? Ne, nešto se polako gubim sad. Gledaj. Jesmo dobro našli X. X je... X je 1010, jel' tako? X je 1010, dobro. I sad, ako bi 1010 zamenili ovdje, ovdje bi imali 1009 na kvadrat. Aha. A da, i kad bi ovdje stavili, opet bi bilo 1009. Aha, imali bi tu 1009 na kvadrat. A... Ne bre, nešto tu ne dobija se dobro, nešto si ja... Ništa, moram da se podsjetim samo šta beše bilo. Gledaj ovako, ovo smo radili mi danas. Mi smo ovako krenuli, nešto se malo gubim, dobro, imam u vidu da je malo i kasno i sve ta priča. Znači, X, krenuli smo sa prvim sabirkom. I vidjeli, znači gledaj, kad je x minus 1, u kecu je minimum i minimum je f od 1, to je 0. Idemo dalje, sad kad bi bila dva sabirka, gledaj, nije bre toliko, nego se malo gubim. X minus 2 na kvadrat. Vidi ovako, ako je x minus 2 na kvadrat, skapirali smo da se postiže minimum u 1,5, to je kao bilo 1 plus 2, 3 sa 2, 1,5. A ovdje ti je 0,5, dobro. Pa kad smo dodali još jedan sabirak, x minus 3 na kvadrat, aha, x minus 3 na kvadrat, onda gledaj, uzimaš prvi i zadnji, to smo provalili, znači da je polovina ovog i ovog, to je onih 1010, znači to bi bila dvojka, aha. Ali meni drugo nešto sad smrdi. Mada dobili smo mi tačan rezultat, to sve, ili se varam. Čekaj, šta je tačan rezultat u ovdje? Ko je to zadatak? Broj? Lako. 14. zadatak, gdje imamo 5, 10, 1, 2, 3, 4, D. To smo i mi rekli. A, pa da, vidiš, mi smo u stvari pogrešni, ne, sve je okej. Nego smo mi, kad smo radili, lupili da je ovo tačno, a nije, tačno je po D. E, onda je sve okej, nego ja vidim da u stvari ovo što sad radim, batažile, nije ono što smo mi imali danas. E, a viš, lepo mi dečko kaže. Aha, gledaj, mi u stvari imamo potpuno drugu stvar. Za prvi i za zadnji mi imamo ovu dvojicu. 1009 na kvadrat i to puta 2. Plus 1008 na kvadrat. Sad ne znam, Boga mi, kako bi ja sad to... Jesmo malo, evi ga. Ali sad ćemo to da ispravimo. 1007 na kvadrat i na kraju će da padne na nulu u nekom trenutku, a i neka dvojica će biti 1.
A 1 će biti 0, pošto ih je neparan broj. 1 je u stvari 1 na kvadrat i sad gledaj. Kakva prevara, ali vidiš sad ovdje imamo jedan ozbiljan problem. Ovdje imamo problem kako naći, pazi, ta formula postoji. Ja ne znam da li neko zna ovu formulu, 1 kvadrat, 2 kvadrat, 3 kvadrat, n kvadrat. Ja mislim da ide nešto ovako, to se dokazuje n, tako sad ćemo provjerimo, 2n minus 3 ili plus 3, vidjet ćemo, to se zove matematička indukcija, to nije naiva, znači, gledaj ovako, 1, čekaj polako samo, imam problem da otkucam sad ovo sranje, 1, znači ćemo, 2n plus 1, e to mi treba, bravo, da ne kopam sad, 2n plus 1 sa 6. Da li smo mi mogli, pa ja vidiš, upravo sam ja bio kad sam stao, rekao čekaj šta, mi dobismo nešto, ali to nešto nema veze sa mozgom. Zato što smo samo onako letimično pogledali zadatke. E sad, kad znamo to, to je 2019 puta 2000, ovo nisu normalni. Koliko je 2n plus 1? Da li je to moglo nekako jednostavnije? Baš mi nije jasno. 2019 puta, ede si jogi, 2020 puta, koliko je sad to? 2 puta 2019 plus 1. Ujebem ti sunce. Podeljeno sa 6. Aha. Ne znam, možda ja sad ne znam neki trik, ali gledaj, ovo je baš mnogo. Tek sad da vidimo koliko je u ponudi. Pa da, gledaj, ovo je očigledno mnogo, jer ovo je, sačuvaj Bože, ovo puta još ono, jedan god izbrojim koji ovo broji, da vidimo, to je 2 milijarde i tako dalje, 2 biliona, što bi rekao YouTube, veće od 2 biliona, to je svakako iz 10 na 7 do plus beskonačno. Boga me, ovaj kraj je, ako neko smisli, okay. Ako neko smisli bolje rješenje, super. Idemo dalje. Da, ovdje imamo još ovaj 17. zadatak je zanimljiv. Opa, ovako, brate, dug je dan, ne znam koliko ćemo stići danas da odradimo. Vidi, ovaj zadatak je isto malo mršavina. Kaže broj realnih rješenja ove jednačine. Vidi, ovo vam je primjer zadatka za crtanje funkcija.
Ajde ovako. Prvo da dam rješenje, pa onda da vidimo zašto je tako rješenje. Mislim da je bolje to nego da sad ja smišljam toplu vodu. Vidi ovako. Znači imamo funkcije 3pi puta, aha, samo da vratimo ovo, 3pi puta kosinus x, to je jedna funkcija, a druga funkcija x. Čekaj, imam samo što nam je Ogi poslao. A da, to je to, nema šta. Pa nećemo da stignemo, još moramo da završimo ovaj ETF. To ćemo sutra vjerojatno da završavamo ETF. Vidi dalje. Znači, mi treba prebrojimo, ali bez ovoga crtećeg programa, koliko ima preseka. Što je još najgore, ovdje nam se uvalilo vrlo ovako blizu dva rješenja. 3, ja sad ću malo da smanjimo. 2, 3, 4, 5, 6, 7 rješenja bi bio tačan odgovor. 7 rješenja, da vidimo, trebalo bi da je to tačan odgovor. To je što smo rekli, 14. zadatak, ne, 17. zadatak. 15, 16, 17 je pod B. Aha, čekaj malo. Nismo i dobro izbrojali. Čekaj. Broj realnih rješenja. Da vidimo da smo dobro to prebrojili. Ovdje i nema 7, koliko sam ih ja malo pre izbrojao. A bude live sačuvan, lako ćemo za live, brate, nego da vidimo 1, 5, 10, 15, 16, 17. Odgovor je pod B. Da vidimo, da, ovdje imamo 2, pa da, nisam dobro prebrojao. Imamo ovako, 6 je tačno, 1, 2, 3, 4, ne, 7, brate. Ovi se zezaju sa nama. Kako bre 6? Da li su ljudi normalni? Gledaj ljudi, mi prebroja smo 7 rješenja. Ček. Malo je kasno pa se malo gubimo, ali x, ovdje nema uopšte ponuđeno 7. 3pi kosinus x, eto ti belaja, nema tačnog ponuđenog. Pa dobro, mislim da je prijemniji, mogli bi da se žale, ali gledaj, kakvi mentoli, da li pogrešno. Znači, očigledna greška. Pa trebali su da pusti ljude da koriste Desmos. Jel gledaj, ajde da vidimo. Pono, 1, 2, 3, 4, pozdravite ove sastavljače, 5, 6, 7, čao, dobro. Nema veze, gledaj što je fora. Ljudi, kidamo. Doduše korišćenjem nedozvoljenih sredstava, ali neko treba da im to objasni. Ali, a evo, kako bi to dobili bez crtećeg programa? Evo, kako bi dobili bez crtećeg programa? Znači, ja bi ovo 100% znao da uradim,
na sljedeći način. Jel gledaj, prvo bi nacrtali kosinus x. Kosinus x, e sad, stavit ćemo malo više, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znači, gledaj, zašto 10? Znači, pi je 3,14. Nema šanse. 3,14 puta 3. Dozvoli. Neko se buni što koristim kalkulator, pa dobro. Ne mora da gleda. Ne znam da se to na mene odnosilo ili koji đavo, nebitno. Pi puta 3 je 9,42. Ili ovako. Znači oko 9,5 je 3pi i oko minus 3pi. Tu imamo, pi je 3,14. To je pi i 6,28, 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je 2pi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, minus 2pi. I gledaj, kako ide funkcija. Ovo je ket, ovo je minus pi pola, pi pola, znači ovo je bilo kosinus, u pi je minus 1, pa tu negde, pa u 2 pi bi bilo 1, pa bi opet ovde negde bilo minus 1 i u 3 pi bi bilo minus 1, da? A ovde bi išlo ovako, to je u pi, minus pi. U 2pi bi bilo 1, znači to može da se nacrta i to je ok. U minus 3pi bi bilo minus 1. Gledaj, to bi bilo kosinus x. A 3pi, 3pi ga diže gore u... 3pi ga diže, a čekaj se, onda nije rečeno. Ne, lepo je rekao da nije su rekli više od, na primjer. Više od, mada to nema veze sa mozgom. Samo malo strpljenja, ljudi. Gledaj ovako, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i po. Vidiš, do ove visine se penje. A su mu ga dali, jebali su mu majku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Znači, 9,5. Pa ne znam, vidio sam ja grafik. Videli smo zajedno malo pre grafik. Gledaj. U minus 3pi je ovde taj kosinus. Samo vam kažem ideju. I u ovde, znači, ide do gore. Znači, vidiš, ta funkcija ide nešto tipa ovo. Pa opet u minus pi ide do dole. Pa u nula ide do gore. E, sad ćemo to malo brže da skiciramo. Nije nam sad neophodna ta preciznost. Znači, vidiš, u minus pi ide dole, ovdje ide gore i ovdje ide dole. A funkcija x, vidiš, to je fora, a ovdje, ovdje nam je kritično mjesto i tu su se i oni zajebali. A,
Vidiš, kad mi povučemo odavde, a x prelazi ovamo. Gledaj, sad se lepo vidi da imamo rješenja 1, 2, 3, 4, 5. E sad pazio. Pošto definitivno prolazi kroz ovu tačku, to je 6. Očigledno mora da prođe i kroz jednu tačku ovde, a to je 7. E, to je to 7. Znači, a i ovaj koji je zaokružio 6, očigledno bi bilo, a ne, to bi se poništilo posle. Poznata je fora, ako nema tačnog rješenja, to se poništava. Ovo je baš heavy, mora da se priznam. Dobro, mislim da je dovoljno. Pa znam, rođo, gledaj, imali smo to, malo pre smo to nacrtali. U Desmosu smo mi tu sliku nacrtali, ne znam da li si gledao. I tu, kao što vidiš, kritično je ovo mesto, ali smo tu vidjeli, jer ovo ne može biti tangenta, to je fora da ovo prava koje prolazi kroz ovu tačku mora da seče još na jedno mesto. Eto, to je fora. Evo, pogledat ćemo to tvoje na fejsu. Ne vidim sad gde si ti ovde, ali vidit ćemo. Čekaj polako. Gledaj dalje. Ajmo još malo da radimo. Pa dobro, nema veze, ajde, lako ćemo to. Ma gde je tangenta? Nemoguće da bude tangenta. Jer ovo ide pod uglom od 45 stepeni. Kako bi izgledala ta funkcija? Kako bi bila tangenta? Čekaj, evo. Ako bi bilo pod uglom od 45 stepeni. Nemoguće, mislim to. Gledaj, što je fora. Ovde kosinus ima tangentu paralelno sa x-osom. Znači, može nekom malom analizom da se dokaže da ovde mora da postoji još jedan presek. Postoji neka mala pričica. Tako da, to bi bilo to što se tiče tog zadatka. Ajmo dalje. Dokle imamo snage, volje, strpljenja, da vidimo šta sam još teo. Gledaj, pošto po svojoj prilici nećemo moći da stignemo sve. E, možda bi ovaj 18. bilo dobro da uradimo. Pazi, ovaj 20. je već neki dečko je već to uradio, a to možda se uradi. 18. ću sad vam pokažem, 16. je smiješan. 15. nisam probao. Mislim da je to bi trebalo bude lako, ovo je neka smejurija. Ovo na fora sa apsolutnim vrednostima i ovo je lak zadatak. Ajmo da uradimo još 18 dana svakako, a ostatak možemo da uradimo tipa sutra ovo ono, jer bo nema potrebe sad da silujemo 18. Taj mi se svideo. Taman ja da vidim i ove ostale, da se ne bi gubio, jer danas, kažem, nisam ni stigao nešto previše da se bavim s ovim. Daj da pustimo neku ziku jače. Ajde da vidimo ovako. Copyright free music, rock instrumental. Samo rock. Može.
Idemo taj. Da, da, to je Batažile. Batažile je danas pomogao. E, kaki prevaranti, znači, kaže, od svih tačaka koje pripadaju krivoj ovoj, dobro, od svih tačaka koje pripadaju krivoj ovoj, tačka M ima najveću vrednost, najveću apsolutnu a vrednost ordinate. Aha, najveću apsolutnu vrednost. Aha. Gledaj, nešto kako bi ja ovo radio. Možda bi neko drugačije, sad ćemo da vidimo. Vidi, ja bi ovo rešio po ipsilonu, ma kako to glupo izgledalo. Ako neko bude imao bolju ideju, nek javi. 2x kvadrat plus y kvadrat minus 24x plus 24y plus 208 jednako 0. I gledaj, ajde grupišemo y kvadrat plus 24y, sve ostalo je c, 2x kvadrat 24x plus 208 jednako 0. y12 je minus 24, 576 minus 4 puta ovo. 2x kvadrat 24x plus 208 sa 2. A, znači minus 24, da vidim da sam to dobro, mislim da sam dobro napravio. Gledaj, ovdje imamo dve grane. Jedna funkcija, funkcija je nešto, inače koliko je ovo, ovo ti je, možemo i drugačije da ga napišemo, minus 12 plus minus, više ovdje možemo četvorku da izvučemo, 576 podijeljeno sa 4, evo ne mogu napameti, izvini rođače, ne mogu, bez digitrona, 576 podijeljeno sa 4, 144, dobro, gledaj ovako. Biće koren iz 144, ma bre, boli me ovo. Ovdje će biti minus 2x kvadrat plus 24x minus 208. Aha. Dobro, to može da se sredi malo. Aha, vidiš te fora. Nadam se da nisam pogrešio. Minus 2x kvadrat. Pazi, mogli bi to da natrtamo. 24x. Gledajte da ne pogrešim negde. Ovdje imamo 56 i 8. 56, je tako? A nema, izvuku sam iskratio. Izvuku sam četvorku, skratio sa dvojkom. I to je 208 minus 144, znači 64. Vidiš, minus 12, to je negdje dole, plus neka pozitivni koren i minus neki pozitivni koren. Da, oni kažu tačka, aha, vidiš, mi bi morali da nađemo prvi izvod jednak nuli. Aha.
Vratno se ovo nešto menja posle. Biće sačuvan live. Znači evo, ovog puta nisam se hvatao za ovaj... Nađemo prvi izvod, ali prvi izvod, pošto meni se čini da će ova funkcija biti simetrična, ali da će apsolutna vrednost se dostići za ovu donju granu, tako da ćemo tražimo prvi izvod ove funkcije. Minus 2x kvadrat plus 24x minus 64. Gledaj, prim se lako nađe. Prim je minus 1 sa 2 koren iz ovoga puta ovo pod korenom prim, to nam treba. Minus 4 x plus 24. To je jednako 0 za x jednako 6. Evo, našli smo da se za x jednako 6 dostiže nekim ekstrem. Možemo poslije to da nacrtamo. I nacrtat ćemo, u stvari, ajmo ovako. Možemo da nacrtamo sad, pošto smo praktično došli do rješenja. Dva x kvadrat plus y kvadrat ako beše dalje, 2x kvadrat plus y kvadrat minus 24x minus 24x plus 24y i konačno plus 208. Ja mislim da ovo može da prođe. Jednako 0. Ne može. A može, bravo. Pa da, elipsa, to sam zaboravio da vam kažem. Na prvi pogled to je elipsa. I kao što vidiš, u šestici se dostiže minimum. Koliki je taj minimum? Pa jednostavno zamenimo šesticu i nađemo y. Dobit ćemo 2y. 2 puta 36, u stvari možemo to odmah i ovdje, što bi se mučili. Vidiš, minus 12 minus, to sam tačno rekao, minus 36 puta 2, 72. 24 puta 6, da imamo koliko je. 24, 144 i minus 64. 64 i 72. Pa može je. 136. Koren i 144, to je koren iz 8. Minus 12, minus koren iz 8. Apsolutna vrednost je 12 plus koren iz 8. A oni traže, da, evo ga. 2x plus y, 2x je 12, vidimo točno što traže, 2x plus y, tako je, to će biti ovo d, očigledno. Pa dobro, sad mislim 12, plus 12 plus, nema, pazi, može neka fora da se svede na elipsu, upravo to, znači može neka mučka da se svede na elipsu, ali to realno i nije srednjoškolsko gradivo. Bolje, brate, ovako, to je 24 plus koren iz 8, znači zadatak 18 je pod D. Ne, ne, ovo je bolje. Čekaj, nešto smo se zaznali. B, oni kažu B. Kako B, jebote B.
A ne, pa viš kako su nas... kako su kvarni, jebe mi mlebac. Gledaj, mi smo našli, da, kvarni su kod đavo. Vidiš koje su to kvarnoća, svaka im čast. Mi smo našli da je y u stvari minus 12 minus koren iz 8. To smo našli. A zato što je njegova apsolutna vrednost tolika pa najveća. Ali znači trebalo je da uzmemo minus, a što je najgore, kvarni su nam dali kvarni su nam dali ovo u rešenju. Mi treba da ovo saberemo sa onom šesticom. 2 puta 6, znači 12 minus 12 minus koren iz uđu, brate. Stvarno su bagraje. Dakle, ipak je B. Da, ipak je B. Uspeli su da nas zeznu. Dobro, še nije ni čudo. Dobro, vidi ovako. Pošto ste vjerojatno i vi malo pocrkali, dakle, ovo nismo uradili, a ovo mi ne dole ništa komplikovano. Uradili smo ove zezlice, evo, možda sutra dovršimo ovu priču, moram da vidim samo ovaj 15. šta je. Mislim da je bilo dosta za danas, šta vi kažete? Ja mislim da je dosta za vas. Ja mislim. Ništa. Sutra se vidimo oko 9. Bože zdravlja. Ili prek sutra. Važi. Idemo. Dosta je za nas. Pozdrav svima.